Gospođu Ružicu Jovanović iz Planinice već ste imali prilike da upoznate u našoj emisiji i to kao proizvođača šumskih jagoda, kupina i malina. Na svom imanju je skockala proizvodnju da jedna drugu sustiže i sa svojom porodicom je uspevala da, i uprkos tome što je posla bilo i više nego dovoljno, stigne sve da završi. Ipak, kada je naša ekipa prošle nedelje ponovo svratila na domaćinstvo Jovanovića, sa puta se videla novina na imanju. Naime, završio se ciklus sa šumskim jagodama, a na mestu gde su bile jagode nikla su tri plastenika. Prošle godine smo bili poplavljeni, pa je onda Kraljevina Norveške raspisala konkurs za donaciju plastenika i onda smo mi konkurisali. Ja sam dobila plastenike i to smo zasadili kompletno u njih. Za nas u jednom plasteniku, u drugom papriku za ajvar i u trećem kukuruz šećerac. To je 4,5 ara pod plastenicima. Tako da, eto, stavili smo nešto da probamo nešto novo. Kako, za sad je dobro, vidjet ćemo kako će da bude. Upravo ova poslednja kultura, kukuruz šećerac, kod naše ekipe je izazvala najveće iznenađenje. Pa videli smo na internetu da može šećerac da se uradi i to može dve kulture da se zasade za jednu godinu, ali smo mi kasnili sa postavljanjem plastenika, pa ćemo da izvučemo jednu i onda da vidimo posle nešto da dodamo, ili krastavčiće ili nešto, vidjet ćemo šta će da ide posle, ali da probamo, ajde, nešto novo. Pa ulaganje nije nešto preterano veliko. Dobro, ima tu prskanje protiv trave, ima seme, prehrana, ali nije nešto mnogo. E sad, sve zavisi od cene na tržištu, koliko će da bude jedan klip kukuruza, koliko će da se proda, vidjet ćemo. Trebalo bi da bude tu nekih možda 50.000 iz jednog plastenika, pa će da vidimo. Ima i da se zalije, i da se prehrani, i da se, ako krene neka travčica, da se pokupi, da se skinu zaperci. Ima nešto, ali nije mnogo. U paprici možeš da budeš non-stop, da prskaš, da vezuješ, da sve, ali ovo može. Nije nešto strašno, tako da, eto, da probamo. Kao što kaže izreka da posle kiše dođe dug, tako je i donacija Kraljevine Norveške donela novu poslovnu perspektivu na imanje Jovanovića. Do sad su se povrtarstvom bavili čisto za svoje potrebe, a već sad je u planu i ulazak u preradu, i to već od jeseni. U svakom slučaju, ogroman vetar u leđa jednoj vrednoj ženi. To su milioni 200.000 dinara, su stvarno svakim čast što su dali to, a nama znači mnogo. Nama znači jer eto da mi to, kad već ja to sve imam tu plac, imam velike oko kuće, ajde da to odradimo, da imamo za nas, da imamo za prodaju, da krenemo sa izradom ajvara, džemova, slatka, nešto da dodamo još u kućni budžet, da imamo za zimu, spremimo pa zimus, da imaš bilo šta. Od uzgoja maline i kupine Ružica nije odustala. Uzgaja sortu Mikir na 25 ari, dok je kupina na 50 ari. Trenutno je berba u punom jeku, a čini se da će otkupne cene i ove godine diktirati raspoloženje proizvođača. Ranije bilo, ne mislim, nego jeste, bilo je godina kad je bila dobra cena. Kad se stvarno moglo. Bilo je, na primjer, kupina 180 dinara. Kad smo mogli lepo da zaradimo, ali bilo je godine kad je bila i 8 dinara. Kad nisi imao računa da platiš ni radnika, ni da ti bereš, ne da jer ti treba za trošak, treba ti sve. E sad se okrenulo, sad je ove godine solidna cena maline, kako će kupina da bude, to ne znamo. Niko ne priča ništa, prvo i sa cenom maline nisu pričali ništa. Sad kad je počelo, akontacijona cena je 180 dinara za vilamet, a 200 za mikir. Počeli smo berbu pre 10 dana. Ali je to bile male količine, ali ova kiša nam smeta, ne možemo da stignemo da je oberemo. Kreće da se buđa, nama nije, jer smo odradili sve te tretmane koje treba za malinu. Za sad je dobro kvaliteta, sižemo da je oberemo, pa ćemo da vidimo kako će na kraju da bude.
ali kako to i obično ide, kad je cena dobra, rod podbaci. Na tu činjenicu ove godine uticalo je hladno proleće. Naime, temperature u aprilu su bile više u odnosu na maj, kad je malina sazrevala, a proizvođači su muku mučili i sa konstantnim padavinama. Kratki su lasari. Nemaju količinu na lasaru. Nema količina ploda. Krupan, lep, ali ga nema mnogo. Imalo je 10-12 zrna na jednom lasaru, 15-20. Sad nema 8-10-6, kako gde. Manje će mnogo da bude roda ove godine. Jeste kvalitet dobar, ali rod manje. Tako da ne znamo na kraju koliko će to sve zavisi od vremena. Oni kako najavljuju neke nepogode i sledeće nedelje, kako će da bude, ne znamo. Kao što smo čuli, mnogo briga nosi cela proizvodnja iz godine u godinu. O obimu posla i da ne pričamo, a većinu posla potegne upravo Ružica. Najzanimljivije od svega je što je ova dama zvanično u penziji. Složit ćete se, daleko je od prosječnog penzionera. Pa dobro, ima juče isprskana prehranom, mora, ima zbog bolesti, zbog plemenjače, sve to mora da se odradi. Ali mi stižemo to, eto da, i vidi se da je sve zdravo i stiglo je na rod, što kao i paradajci, paprike, i krasavci, i boranija, i blitva, i svega ima. Znači, vama u stvari mnogo dosadno, vi ste to sebi htjeli... Dosadno mi, onda ajde da krenem nešto da radim, ne znam da imam 60 godina.